Naša gošća ovoga jutra, premijerka Srbije, Ana Brnabić. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Evo, na određenim televizijama, ceo dan direktan prenos, očekuje se izveštaj Evropskog parlamenta, da je neka rezolucija, ti si rekao da oni to čekaju kao ozebu o sunce, kao da im sudbina zavisi od toga, a onda Marinika Tepić poručuje tebi, zar niste vi zvali strane posmatrača, sad vas baš briga. Predsjednik Vučić je rekao da nije naročito zainteresovan za odluku Evropskog parlamenta o izborima. Mi znamo kakve su sve rezolucije donošene u Evropskom parlamentu. Uglavnom su bile antisrpske, osuda Srbije. Hvalili su ljudska prava na Kosovu, hvalili su izbore na severu Kosova, gde nije izašlo ni par stotina ljudi, sve je to u redu. Na osnovu tih rezolucija hvalio se Kurti da je šampion demokratije, kaže, u Evropi i drugi na svetu iz Amerike. Tako je on govorio. E sad, šta može ta rezolucija Evropskog parlamenta da donese? Mi imamo jednu rezoluciju protiv naše televizije, da smo centar ruskih i kineskih dezinformacija. I kineskih i ruskih. I ruskih i kineskih. Zavisno kada gledaju. I da širimo maligni utjecaj ruski i kancerogeni kineski. To je velika čast, ja vam čestitam da ste stigli do rezolucije Evropskog parlamenta, ako nemaju baš neke pametnije stvari. E sad, kaže, uvek će, evo, predsjednik Vučić je rekao, uvek će donositi preporuke protiv Srbije, zahvalit ćemo se i nastaviti svojim putem. Ne mogu da objasnim koliko sam se nasikirao i koliko neću moći da spavam do 8. 9. februara kada se očekuje odluka Evropskog parlamenta ili bilo kog datum. Da. E sad, prvo, došla je misija ODIHR-a, Evropskog parlamenta, i ti si toliko puta ponavljala da su svi ti predstavnici koji sad govore da ovo pljačka epskih razmera, da su fantomski birači, svi su oni potpisali da nemaju nikakve primedbe. Dobro, ovako da vam kažem, evo sad sam proverila ovde da bi iznela tačan podatak. Da li vi znate koliko postoji evroparlamentaraca? Koliko je članova? 700 i nešto. 705 članova Evropskog parlamenta. Mi ovde na Šolakovim medijima od tih Đilasovih evroparlamentaraca uvek vidimo troje do četvoro istih. I stiče se utisak da su u stvari oni na neki način predstavnici Evropskog parlamenta, ali nisu. Oni su troje do četvoro od 705. Zastupnici svojih partija, da li zelenih, liberala? Zastupnici svojih partija, apsolutno. E sad, u ovom sazivu svakako postoji, i to je prilično očigledno, jedna većina koja nije naročito naklonjena Srbiji. I to ima jedino veze sa tim što Srbija, vođena predsjednikom Aleksandrom Vučićem, ne želi i nikada neće priznati nezavisnost takozvane Republike Kosovo. Kada pogledate većinu u trenutnom sazivu Evropskog parlamenta, ove godine su izbori za Evropski parlament, pa se možda i to promeni kako god, ali kada pogledate većinu u ovom sazivu, oni koji uglavnom guraju rezolucije o Srbiji, protiv Srbije, u vezi sa Srbijom i tako dalje i tako dalje, ti ljudi Kosovo nazivaju Republikom Kosovo i referišu se na Kosovo, našu autonomnu pokrajinu Kosovo i Metohija, kao na međunarodno priznatu državu. Dakle, da krenemo od toga. I to je za mene neka, ono što bi se reklo, linija koja deli u stvari njihov odnos prema različitim političkim akterima u Srbiji. Oni vole i podržavaju one koji su spremni da priznaju i prihvate jednostrano proglašenu nezavisnost takozvane Republike Kosovo i na one, nas, ostale u timu predsjednika Aleksandra Vučića, koji su rekli za nas je to crvena linija i mi to nikada nećemo uraditi. Dakle, to je u stvari njihova razdelnica
koja to definiše. I to je čitava i cijela istina. Ali mi smo saznali da su upravo ti ljudi koji osuđuju rezultate. Tu je taj Klemen Grošelj, ja ne znam, Tonino Picula, Viola von Kramon, Josip Juratović. Dakle, uvek isti. Tražili da se Srbija okuži za genocid u Srebrenici. To su isti ljudi. Tako je, znači, da se... oni ne govore u ime svih 700. Ne, oni govore samo isključivo u svoje ime. Ali predstavlja se drugačije. Ali svakako imaju većinu u Evropskom parlamentu da usvajaju rezolucije koje, na primer, ja sam juče rekla u tom tekstu koji sam napisala, pošto zaista nije tweet, više je tekst, recimo, oni su u toj rezoluciji Evropskog parlamenta od 19. oktobra 2023. prošle godine, oni su pozvali Srbiju da se uzdrži od bilo kakvih akcija koje mogu da ugroze ustavni poredak Republike Kosovo. To mi je rezolucija Evropskog parlamenta. Dakle, i oni su za tu rezoluciju su recimo glasali i neki europarlamentarci iz zemalja koje ne priznaju Kosovo, iz pet država članica Evropske unije koje ne priznaju Kosovo, kao što je Rumunija ili Slovačka ili Grčka, Španija i Kipar. Zato što oni pripadaju političkim strankama koje bi sutra da su na vlasti priznale Kosovo. Na svu sreću to sasvim očigledno nije realno, ali svakako, dakle, ne pričaju oni ni u ime svoje zemlje. Ne pričaju oni ni u ime čitavog Evropskog parlamenta. Oni samo isključivo pričaju sobstveno ime i svoje političke grupacije, koje može da ima potpuno suprotno mišljenje državnoj politici, zvaničnoj državnoj politici zemlje iz koje oni dolaze. I njih je 705. A ljudi bi ovde, oni koji gledaju samo Šolakove medije, mislili da je Josip Juratović, kako da vam kažem, predsednik Evropskog parlamenta, a ne Mecola. Dakle, velika je tu, rekla bih, prevara u vezi sa tim koliko je na kraju krajeva važno i koliku težinu to ima. Evo vi kada pogledate, Evropski parlament je u različitim rezolucijama nekoliko puta pozivao i insistirao pet država članica koje ne priznaju takozvanu Kosovo da priznaju Kosovo. Pa jesu priznali? Nisu priznali. A onda bi vi rekli, pa dobro, ali oni su se oglušili o rezoluciji Evropskog parlamenta. Pa da, jesu. Zato što ona za njih nije obavezujuća. E sada da se vratim na to, da smo mi pozvali te nevjerovatno, ne mogu da zamislim da je gospođa Tepić uopšte ozbiljna kada takve stvari priča. Bilo bi tužno da jeste. Posmatrače za ujme države Srbije. Mi smo izvali. Mi smo izvali. I znate zašto smo izvali? Zato što smo bili sasvim sigurni, uvereni, da su ovo fair, transparentni izbori u jednoj u potpunosti demokratskoj. I da nema šta da se krije. I da nema šta da se krije, kao što ništa nije imalo da se krije. Izvali smo ih i postoje dve činjenice koje oni nikako ne mogu da prihvate. Prva je, zato što naravno ne idu njima u prilog, prva je da je bio rekordan broj posmatrača na ovim izborima, što stranih, što domaćih. Tako da muva nije mogla da proleti, a ne da se ukrade neki glas. Bilo je oko 5700 posmatrača, od čega 475 međunarodnih posmatrača iz, ja mislim, 25 različitih organizacija. Niko primedbe nikakve nije. Sad ovako. Druga je, to je ta, da oni zaista nisu imali nijednu primedbu. Mi smo u skladu sa preporukama ODIR-a uveli zapisnike za posmatrače. Tako da kada neko obiđe neko biračko mesto, vi mu, kada kaže ok, video sam sve što sam želeo da vidim, idem sada na neko drugo biračko mesto, vi mu date zapisnik i on kaže da, ja sam bio na tom biračkom mestu, da li ste videli neke nepravilnosti i ovako mesto da se popuni ukoliko su videli neke nepravilnosti. I svi su samo prekrižili i potpisali se. Dakle, niko nije imao
da je zabeležio zvanično nepravilnosti sa tog biračkog mesta i otišao na sledeće biračko mesto i tako na svakom biračkom mestu na kome su bili. E onda imate te, što bi se reklo, usual suspects, dakle te evroparlamentarce sa kojima su se oni videli bukvalno 10-12 dana pre izbora Đilas i ostali, koji su onda, iako su potpisali da nisu videli nikakve nepravilnosti, potrčali i počeli da govore o tome kako su čuli da je bilo nepravilnosti. Ili na internetu video. Evo, ovo mislim da je baš Defoe, mislim da se zove u Savetu Evrope, čovjek rekao, i na to sam reagovala, je rekao, ja sam bio posmatrač na izborima, i švajcarski dolazi čovjek, bio sam posmatrač na izborima, i da budem sasvim iskren, nisam video niti jednu nepravilnost ili neregularnost. Ali sam do duše čuo da ih je bilo. Pa sam ja rekla, pa dobro, i ja sam čula da postoji Yeti. Ja ga nisam videla, ali sve sam čula. Čula sam da je ogroman, dlakav, da ima velike šape. Sve sam čula. Ali to ne znači da on postoji. E tako su i oni čuli o nepravilnostima. Od koga su čuli o nepravilnostima? Pa od Đilasa, Šolaka, Marinike. Tako su oni čuli. Ali svojim očima ih videli nisu. Tako da da, oni su, mi smo ih pozvali, oni su bili tu i svi su potvrdili da oni videli nisu. Ili imate onog koji je došao i rekao, pa ja sam pitao ljude na ulici da li znaju gde je biračko mesto, oni nisu znali, to je potvrda da su oni dovedeni. Čekajte, i mene da je, ja sam rođena u Beogradu, i mene da je zaustavio u centru grada i da me pitao, a gde je biračko mesto broj 4, ja bih rekla, nemam pojma. Ja znam gde je moje biračko mesto. Moje biračko mesto 34 na Savskom vencu, ja znam gde je moje biračko mesto. Evo sad, jedno vreme sam živjela na Vrčaru, da me ubijete, ja ne mogu da se setim. Čak ni to biračko mesto gde je bilo. Ali samo da vas pitam, ako to po, dokaz Marinika čega? Marinika Tepić, kada je započela štrajk glađu, ona je rekla neću prestati dok sve ove dokaze koje mi imamo za nepravilnosti, dok ne izađemo videli, dok se to ne sankcioniše, da bi na kraju, onog trenutka kada je prestao štrajk glađu, rekla pozivamo sve koje imate dokaze da nam date, jer mi dokaze nemamo. Jel to, ja sam pogrešno razumela? Ne, niste pogrešno razumeli. Da ne bude upravo da tako. Tako se dogodilo. I na onom protestu Proglasa, koji je bio, ja mislim, dve ili tri nedelje nakon održanih izbora, da, oni su rekli pozivamo sve građane koji imaju dokaze o nepravilnostima da nam pošalju. Čekajte, sada vi maltretirate... Dve nedelje demonstracije traju. Maltretirate ljude. Hteli ste da linčujete direktora Republičkog zavoda za statistiku Miladina Kovačevića, koji nikakve veze čovjek nema sa tim, mislim. Hteli ste, upodali ste, razbili ste stari dvor. Hteli ste nasilno da zauzmete gradsku vlast. Zbog dokaza. Hteli ste da upadnete u Republičku izbornu komisiju. Sve to zarad čega? Zarad toga što nemate ni jedan dokaz, nego pozivate. Imali smo 150.000 članova biračkih odbora. 150.000. Od čega je 11% bilo za Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane. 11%, 89% svi ostali. Ni oni nisu imali primjer. Ne. I vi zovete građane. Pa čekajte, pa to je krunski dokaz da vi samo želite destabilizaciju Srbije. I na kraju krajeva da su ovo bili pošteni, fair izbori, a da mi imamo potpuno transparentan birački spisak koji se automatski ažurira na svaka 3 meseca, koji se objavljuje na sajtu Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave i koji je također podeljen po lokalnim samoupravama da bi svako mogao lako da prati broj birača. I sada kada je Đilas izašao sa tim promenama u biračkom spisku, on je čovjek to uzeo sa sajta Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave i samim tim potvrdio, oni su se automatski ažurirali 23. januara, potvrdio da ima transparentan birački spisak, da on veruje tom biračkom spisku zato što odatle uzima podatke i da tu nikakvih mahinacija ne može biti. E sada, opet, da se vratimo na tu rezoluciju Evropskog parlamenta koju oni zaista čekaju kao ozebao sunce. Zašto? Ta rezolucija Evropskog parlamenta, po svemu što smo svi mi u Srbiji videli do sada u ovom sazivu Evropskog parlamenta, ne može biti
baš naročito dobra po Srbiju. Ali ne može ona reći o Srbiji ništa lošije od onoga što već nisu rekli o Srbiji toliko puno. Dakle, oni su rekli da je praktično Srbija genocidna. Oni su također rekli da Srbija, oni, ne Evropska komisija i ne druge evropske institucije, ne ni Evropski savjet, Evropski parlament većinom u ovom sazivu, iako ima mnogo evroparlamentaraca koji se protiv toga bore, koji su jasni, glasni oko toga i koji su protiv ovakvih stavova, dakle, koji su rekli da Srbija ne može da napreduje dalje u evropskim integracijama ukoliko ne uvede sankcije Ruskoj federaciji. Mi smo vidjeli da to baš i nije tako kada se pitaju neke druge evropske institucije. Oni su rekli da mi moramo da izbacimo sve kineske investitore iz Srbije, pa onda vi dođete do toga da samo ako izbacite dva, Hstil, odnosno Hbis i Zijin, da vi imate preko 10.000 direktno ljudi koji izgube radna mjesta. A da imate preko 20.000 koji direktno. A na zapadu ima još više kineskih investicija. Imate ih mnogo više nego ovdje. 30% svih investicija su kineske na zapadu. Ali Srbija da ih izbaci. Sve od Zijina do kineskog restorana. Sve treba Srbija da izgleda. Ako je verovati ovim europarlamentarcima koji danas i već nedeljama špartaju po Šolakovim medijima. Pa onda da mi moramo da priznamo takozvanu Republiku Kosovo. Pa onda da ne smemo da ugrožavamo ili omalovažavamo ustavni poredak Republike Kosovo. Pa onda da moramo da prihvatimo rezultate izbora na severu Kosova i Metohije. Izbora u kojima je učestvovalo jedva 3% stanovništva, od čega 0,7% Srba. I to su legitimni. I to su fair izbori koje imate. Toliko su fair i slobodni da dođete da glasate, a tu postoje dva čuvara sa puškama. Pa da vide kako ste vi glasali, da ste glasali dobro ili loše. Ali za to imate jednu rezoluciju koja kaže bravo, svaka čast, mnogo lepo, ovo je demokratija, vladavina prava, kakva nije viđena. E tako i ovdje. Ništa nisu vidjeli, ali su rekli da su čuli. I dakle, ne može ni u toj rezoluciji nećemo pročitati baš ništa novo. Ništa tu novo neće biti. Posebno što je očigledno da će oni raditi, da će izglasavati tu rezoluciju pre izveštaja ODIR-a. Deluje, što opet je neverovatno i vidi se da je politički. Ne treba očekivati, kad se pojavi ta izveštaj ODIR-a, da se poništava izbori u Srbiji. On je potpuno nešto suprotno govorio od onoga što su tražili. Ali pritom niko ni u ovim raspravama, ni u Evropskom parlamentu, ni u Savjetu Evrope nije tražio međunarodnu istragu. Niko. Bilo je, mislim, niko. Možda je bilo jedan ili dvoje, ali zaista nije to bio preovlađujući stav. I oni su rekli, ako su postojale nepravilnosti, neka ih ispitaju institucije u Srbiji. I svi sugerisali su da se žale sudu. Ali zamislite, onda imate Đilasa i Mariniku Tepić koja kaže posle te rezolucije sve će morati da se promeni. Moje pitanje je šta će morati se promeni? Jel vi da dođete na vlast kojim slučajem nekada, vi onda sve morate da menjate po rezolucijama Evropskog parlamenta, što znači da je Marinika Tepić rekla da bi oni odmah priznali takozvanu Republiku Kosovo. Sve što je traženo. Tako je. Nema tu dileme. A sada, mislim, ne pričamo genocidu u Srebrenici zato što je ona bila tako je, mislim, predložila to za rezoluciju. Oni u Evropskom parlamentu manifestuju, svi ovi koji napadaju rezultate izbora, govore o genocidu u Srebrenici. Ali mi je važna jedna stvar koju nekako moram da stvarno naglasim, opet zarad naših evropskih integracija, ja zaista mislim da je naše mesto u Evropskoj uniji, da je nekako to u ovom trenutku najvažnije što se tiče regionalne stabilnosti i dugoročnog mira, jer na kraju krajeva Evropska unija, kako god, možete svašta da zamerite, ali jeste najuspešniji projekat u ljudskoj istoriji što se tiče obezbeđenja dugoročnog mira.
Ali sa na evropskom kontinentu. Ali sa koji ne utiču na integritet i suverenitet naše države. Dakle, sa svim onim crvenim linijama... Koje su podvučene, jasno. Tako je, o kojima je pričao i predsjednik Aleksandar Vučić i to se ne dovodi u pitanje. Mm-hmm. Ali da vam kažem, dakle, sve ovo kada pričamo o tim rezolucijama Evropskog parlamenta, opet naši, svi oni koji nas slušaju, treba da razumeju da je to Evropski parlament. Jeste, to budi... Da to nije, vi kada pogledate, recimo... Rezolucije vi kada pogledate izveštaje i nisu obavezujuće. Mm-hmm. Vi kada pogledate, recimo, izveštaje, godišnje izveštaje o napretku koje u Srbiji priprema Evropska komisija, vi vidite da Evropska komisija već treći put predlaže državama članicama da se nastave pregovori, da se otvori taj klaster 3 o ekonomiji. Ne. Sa Srbijom. Dakle, Evropska komisija ima potpuno drugačiji stav povodom najvećeg broja ovih pitanja. Evropska komisija također kaže u redu je da imate kineske investicije, važno je da se oni dovode transparentno. Pa je zato, recimo, kada smo mi imali, to je onda kada se i predsjednik Vučić nervirao, kada smo mi imali ponudu od Kineza za Bor. Niko drugi nije bio zainteresovan, ali Evropska unija je rekla ne možete tako, morate da raspišete tender. Pa, i mi smo tu izgubili, boga mi, između 6 i 8 mjeseci. A se niko, nije. Tako je. Mislim da su javili neke Rusi, Kinezi su dali bolju ponudu i to daleko bolju ponudu. Tako da oni imaju, ne mogu oni da kažu nemojte da imate kineske investicije, pošto i oni u svojim zemljama imaju velike broj kineskih investicija i to strateških i važnih. Ali kažu morate da imate, ne znam, transparentno broj. Dakle, isto slično Evropski savjet i druge institucije, na kraju krajeva borba i oko Saveta Evrope i tako dalje, gde je Evropski parlament rekao mi sa žaljenjem konstatujemo u jednoj od rezolucija što je Srbija glasala protiv članstva takozvanog Kosova u Savetu Evrope. Dakle, vi vidite da oni idu na tu vodenicu da je njima u stvari par excellence važno da oni naprave pritisak da se u stvari legitimiše takozvana državnost Kosova i oni će vršiti pritisak u stvari zarad toga i zbog toga. I to je ono... I osporavanje izbora je deo pritiska na Srbiju. Ma da, i to je ono gde je predsjednik Aleksandar Vučić zaista sasvim tačno i potpuno iskreno rekao da sam taj koji će da prizna takozvanu Republiku Kosovo. Dobio bi Nobelovu nagradu. Pa ne bi dobio, mislim, ne bi samo dobio Nobelovu nagradu. Vjerovatno bi dobio i Pulitzerovu, iako ništa nije napisao još uvek u smislu knjige. Ali bi, zamislite onda kakve bi bile rezolucije Evropskog parlamenta. Pa to bi bila demokratija kakve nema. To bi bila vladavina prava, to bi bila regionalna stabilnost, to bi cvetalo 1000 cvetova. Ali u stvari je ta vododelnica u stvari to. Vrlo jasna. Premijerka, hvala vam najlepše. Hvala, danas je Miroslav Lajčak u Beogradu. Tako je. I ja želim samo, da, danas je Lajčak u Beogradu, ne laki razgovori, ali opet da završim stvarno na nekoliko pozitivnih stvari. Znam da ćete verovatno danas imati u studiju i ministarku Kisić. Od danas se pacijenti ili porodice pacijenata sa retkim bolestima mogu prijaviti za 3 vrste vaučera koje je najavio i predsjednik Vučić. To je jednokratna finansijska pomoć od 25.000 dinara, vaučeri apotekama u iznosu od 35.000 dinara i vaučeri za rehabilitaciju u banjama u iznosu od 50.000 dinara. Tako da sada danas se pušta i taj portal. To polako kreće, to je još jedna dodatna stvar gdje mi pokazujemo brigu o ljudima, a i također lepa stvar od praktično od 2. do 10. februara kreće isplata uvećanih penzija od 14,8% u ovoj godini, tako da prve te velike penzije, veće penzije, da ne kažem velike, ali značajno veće, jer velike nažalost još nisu, tome se borimo da izvučemo Srbiju još iz onog minusa 90. i prve decenije 2000. Ali prve značajno veće penzije, odnosno januarske, se isplaćaju sada od 2. do 10. februara, tako da su to sve neke lepe stvari i mi nastavljamo da se borimo za Srbiju. Hvala najlepše. Hvala. Vidimo se uskoro ponovo.